I veliki pozdrav svima, je došlo je vreme da snimimo novi klip. Dobrodošli u novu epizodu. Danas ćemo nešto govoriti o ishrani. Nisam možda ja kompetentan da govorim o tome možda po izgledu, ali znam nešto što bih preneo vama i danas ćemo govoriti znači o savršenom doručku. Iako postoji, na primjer, pričat ćemo i o ručku i o večeri, znači o svim oblicima, danas konkretno o doručku, savršen doručak. Glavna stavka savršenog doručka je ovo. Znači, bitno je i da je domaći med. Znači, ja konkretno ne proizvodim med, pa ne mogu da imam domaći, ali dobro. Glavna stavka je med, plazma, mleko, može i suvo grožđe, banana i tako nešto. I sve to kada se umuti, kad napravimo smesu, to je, znači, vitaminska bomba, da kažem, jednostavno, može se i tako reći i nadam se da se vi slažete s tim. Mleko naravno da bude hladno po vašoj želji i to je idealan obrok. Nemam uslove da sad snimim kako sprejam nešto i bilo šta, ali sigurno da će kroz vreme da se pokaže i kako spremam picu i ostala jela i sve to. Bože zdravlje, vidjet ćemo. Samo sam da kažem i da li se vi slažete s ovim ovo i tako, pišite komentare, lajkujte. Nadam se da ste nešto, da vam se dopao klip. Hvala puno na gledanosti i htio sam nešto da dodam. Bitno je da unosimo u svoj organizam ne količinski puno hrane. Treba umereno da se unese, ali bitno je da sve to bude korisno, znači da uneseš u organizam mleko, jednostavno da kažem vitamine, proteine i sve u nekim granicama normale i onda čovjek i ne može da se uvoji. Ako ste me razumeli, znači sve neke potrebne namirnice da unesemo u svoj organizam i naravno sve to fizička aktivnost. Hvala puno na gledanosti, vidimo se u sljedećem klipu. Jednostavno, moj omiljeni sport je košarka, ali može svako da izabere svoj sport. Kad nihta.